Pozdrav moji dragi radnici svjetlosti. Za danas kratki motivacijni video želim da podelim sa vama nešto što i sama trenutno prolazim, a to je jedna realizacija koja me onako baš drma od glave do pete i hoću da vam to kažem zato što mislim da je to vrlo, vrlo, vrlo bitno i vrlo jako važna stvar. A to je sljedeće. Shvatila sam da u životu stvari koje želimo da uradimo i nešto što želimo da postignemo, nikad nećemo postići ako za to ne stvorimo vreme. Kratko je jasno, znači, ako mi ne stvorimo vreme, ako mi ne napravimo, ako mi ne kreiramo vreme za nešto, mi te stvari nikada nećemo učiniti i život će nam biti i dalje isti, nećemo biti zadovoljni, nećemo se maknuti, nećemo napredovati. Znači, ako ti recimo sad, znači ja po sebi znam, znači da u toku dana postoje neke stvari koje su meni bitne i za koje moram, jednostavno zato što je to moja želja, jel? Što želim da sam super u tim stvarima i da sam uspešna u tim stvarima i znam da su te stvari dobre za mene. Jednostavno moram da napravim vremena u toku jednog dana u kojima, znači periode vremena u kojima ću raditi te stvari. Svaki Božji dan. Bez obzira šta se dešava, poslu, šta se dešava, mom zdravlju, kako se osjećam, kakva je atmosfera, znači svi ostali spoljašnji faktori, znači jednostavno ne smiju da utiču na to, jer ja to jednostavno moram da uradim. I sve je to super, svi mi, zapitajte se, samo svi mi znamo ono kao te neke stvari koje su kao dobre za nas i koje bi bilo super da mi radimo, ali ipak ih ne radimo. Zato što prođe dan i radili smo milion drugih stvari, a nismo odradili te neke stvari koje su nam najbitnije, koje ono podstiču onu vatru u nama, koje su ono nešto što nas hrani, nešto što, nemam pojma, što volimo. Znači evo, ja recimo u toku svog dana neke dodatne stvari koje su meni jako bitne, to je vreme, da imam vreme za svoj trening, znači za moje neke fizičke vežbe koje ja radim, koje mi jako prijaju, da imam period za moj mentalni rad, jel tako, i da imam moj period za kreativnost. Znači to je nešto što ja stalno žongliram i stalno usklađujem i gubim se i padam i ustajem i padam i ustajem i priznajem, znači tako je, jednostavno nisam još uvijek uspjela ključ je u toj samodisciplini, ali samodisciplina je nešto što mi sad kao, e sad kao samodisciplina, znaš šta, nego mi bukvalno svojom voljom, mi moramo da razvijemo u sebi tu naviku samodiscipline. I da bez obzira koliko smo recimo umorni, šta smo sve radili i da smo se možda u toku dana potpuno nešto ono, uprskali stvar što se tiče organizacije i otišli smo sasvim negde u 45. lajnu, da se jednostavno vratimo i opet fokusiramo na to što je najbitnije i na te neke stvari. Znači, poruka ovog mog videa, dragi radnici svjetlosti, jeste da ako želite da se vaš život promeni i ako želite da počnete da radite neke stvari koje vam se sviđaju, vi ste jedini ti koji u svom životu možete i morate napraviti i stvoriti vreme za te stvari. Niko drugi neće te stvari stvoriti, neće vreme stvoriti da možete da radite stvari osim vas. I prosto se neke stvari neće promijeniti u vašem životu, znači jednostavno nećete napredovati, neće to samo od sebe nikako krenuti. Vi morate biti ti koji ćete reći, e ok, od sada pa nadalje, sat vremena dnevno, amin, znači amin, jednostavno i radim tu stvar. I ne interesuje me da je nemam pojma šta, jednostavno ja to sada radim i to mi je najbitnije i fokusiram se sada na to. Tih mojih zlatnih sat vremena mi ne dirajte, znači ne dirajte, ma uopšte ne postojim na ovom svijetu. Tako da, i to je jako, jako bitno, zato što na taj način mi menjamo sebe, mi gradimo drugačiji, novi život, mi, jer prosto sve to super, mi svi znamo koje su to sve, ne znam, recimo stvari koje su dobre za nas, ali mi to ne radimo. Tome mora. Mi moramo da se naučimo samodisciplini, da stvorimo vrijeme u toku jednog dana, u toku svakog Božjeg našeg dana, kada ćemo raditi te stvari koje su dobre za nas i koje znamo da su dobre za nas, a ne radimo ih. Ljubim vas puno, pratite nas na Facebooku, Google+, na Twitteru, pratite nas na sajtu i dođite na naš forum Radnika svjetlosti. Ćao!